mogućnosti da prisustvujem ovakvom događaju i da zapravo zastupam interese i kreiram neku svest u položaju žena, preduzetnica u ruralu, u ruralnim područjima. I mislim da žene preduzetnice u ruralu Srbije zapravo dele istu sudbinu i dele istu istoriju sa ženama čitavog ovog balkanskog regiona, jer mi zapravo jesmo jedan region i samo smo se iscepkali u nekom trenutku, ali sama činjenica da se mi ovde razumemo i da smo danas razgovarali o tome kojim jezicima ćemo se predstavljati, kako ćemo govoriti, a da vi razumete mene, ja razumem vas, dovoljna je osnova da mi zapravo treba i možemo da sarađujemo. Mnogo smo mali i zapravo tako usitnjeni mi smo slabiji. Kao i mi pojedinačne preduzetnice, svaka za sebe, jesmo jake u svojim malim sredinama, u svojim mikrookruženjima, ali prema sredini i tržištu prema kojem nastupamo smo zapravo slabašni. Ali samo ujedinjene jesmo taj jedan snop koji se teško lomi. Ono na što bih ja jako želela da skrenem pažnju i da iskoristim ovu priliku jeste da vama koje ste preduzetnice, pretpostavljam većina u nekim urbanim sredinama, u gradovima, možda nekoga ima iz rurala, da prosto skrenem pažnju na specifičnu težinu obavljanja preduzetničkog posla kada ste žena iz sela, gde se zapravo susrećete sa mnogo težim stereotipima, polazite iz mnogo patrijarhalnije zajednice, koja ima mnogo strožija pravila ponašanja kada je žena u pitanju, gde su žene, čuli smo i gospođu iz UN Women, njihova istraživanja pokazuju da su zapravo jako minoran procenat domaćinstava na Balkanu se vodi na žene. U Srbiji je to zapravo nekih 10-11%, što je zaista smešno. Čak i tih 11%, moram vam reći, zanimljiv podatak, je slučajnost, jer su građeni neki putevi, pa je bila neka pogodnost, ako se imanje prebaci na ženu, dobije se malo više para, pa su muškarci prenosili. Svi imamo isti ovaj patrijarhalni stereotip da sestre ne nasleđuju roditeljska imanja, već se ostavlja bratu, i to dovodi do toga da mi imamo žene koje zapravo, bukvalno, kako su naše bake govorile, nemaju svoj dinar i koje... Почитувани дами, се надевам дека ќе си имаме поголемо почитување една кон друга. Извинете, господја. Koje zapravo kreću u preduzetništvo po savetu svojih baka da bi imale svoj dinar. I to je ključni polazni osnov i one ne kreću iz preduzetničkog duha, iz velike ideje, iz toga da postignu veliki biznis, već da zarade sopstveni dinar. Jer su one zapravo izložene tome da su potpuno podređene u takvim zajednicama, izložene velikoj količini tog neplaćenog posla, koji obavljaju za celu porodicu, za celu familiju, brige o drugim članovima porodice, ne samo o deci, već i o starima u tim domaćinstvima, bez dostupne uslova za socijalnu zaštitu, vrtića, mogućnosti da obezbede decu i da ne pričamo o tome da većina njih nema zdravstveno i socijalno osiguranje. Ogroman procenat žena u selu nema zdravstveno i socijalno osiguranje. Te kada pričamo o tome da postoje preduzetnice u ruralu koje zaista postižu uspehe. Taj uspeh je zaista nemerljiv, taj uspeh je veličanstven, one su potpune heroine svog posla i svojih zajednica i uglavnom jesu nosioci lokalnih ekonomija, jesu neko ko jeste pokretač lokalnih ekonomija. Ono što je njima jako potrebno i ono što naše iskustvo kaže jeste uvezivanje i međusobna podrška. Na tom mikronivou, unutar njihovih sela, pa onda unutar regiona, njihovih lokalnih regiona, a onda sve što njima van zemlje može da dođe, kao znanje, iskustvo, nešto što mogu da nauče, saznaju, čuju, razmena dobara, razmena znanja, razmena informacija, na svemu su beskrajno zahvalne. Mi smo prošle godine negde u ovo doba imali jedan skup u Šumadiji, to je jedan deo u Srbiji, u okoline Kragujevca, gde smo okupili nekih 7-8 udruženja, to su zapravo mikroudruženja lokalna preduzetnica u ruralu, koje se bave uglavnom, dakle, nekim ručnim radovima, prave sokove, džemove i tako dalje, rade uglavnom ženske poslove, da se razumemo, preduzetništvo u ruralu je isključivo rezervisano za ženske takozvane poslove, tu nema prostora za razvoj muških takozvanih zanimanja i
šta je bilo iskustvo? Kada su one dobile priliku da se u jednom delu tog događaja predstave, kada smo ih prozivali jednu po jednu, da se predstavi i kažu kako se zovu, odakle dolaze, čime se bave, one su jedna po jedna počinjale da plaču. Zašto? Njih niko nikada ne pita kako su. One prosto teraju i voze svoje živote, svoje obaveze, svoje poslove i guraju beskonačno. I to je zapravo mi imamo obavezu i dužnost da održimo selo i da održimo žene koje to selo nose. A pošto smo ceo region zapravo pretežno ruralne sredine, mislim 80% i više su ruralne sredine, zapravo podrška ženskom ruralnom preduzetništvu u ruralu je izuzetno važna. A podrška može doći iz celog regiona i ja mislim da žene u Makedoniji podjednaku potrebu imaju kao i žene u Bosni, kao žene na Kosovu, kao žene... Dakle, nijanse su u pitanju. Hrvatska je možda otišla malo dalje u tome i mislim da je to možda iskustvo koje možemo da preslikavamo jer je srodno područje i može nam dati mnogo dragocenih informacija da možemo da se razvijemo dalje. Dakle, moja poruka je primetite žene u ruralu, primetite žene koje vredno rade u seoskim sredinama i pružite im podršku kako možete i koliko možete, a mi ćemo s naše strane kao mreža učiniti sve da uvežemo zajednicu, da uvežemo ta mala udruženja koja se zapravo kreiraju samo da bi one bile podrška jedna drugoj. Ta mikroudruženja nastaju spontano, njih niko ne udružuje. Njima niko ne dođe i kaže udružite se, one se udružuju spontano, njih 10 iz istog sela, da bi bile podrška jedna drugoj, da bi pomagale emotivno, na svaki drugi način, finansijski, organizaciono, jer one onda idu, pomažu. Mislim, to je prosto njihov model funkcionisanja, te mislim da tu stvarno ima beskrajno mnogo potencijala za neki razvoj.